Vuče, evo nas na 5. danu, poslednjem danu takmičenja. Ti si, ako se ne varam, 3. put učesnik ovog takmičenja. Pa ajde podeli sa nama utiske ovogodišnje organizacije. Pa ovogodišnja organizacija ovog takmičenja je izuzetno dobra. Sudije su mnogo strožije, recimo, u odnosu na prošlu godinu, mnogo više ekipa. Generalno, ocena vrlo dobra. Bilo je tu nekih sitnih propusta, ali koje svake godine nemoguće da to bude u 100%, da kažem 100% ispravno i jednako za sve. Vremena se spuštaju, dolazimo do nekih nerealnih vremena. I mi smo sa našom ekipom dosta radili, a spustili smo vremena, ali opet to je, da kažem, mnogo smo mi bolji u odnosu na prošlu godinu, ali za nešto više, neka bolja vremena moramo još više treniramo i da se mnogo bolje organizujemo nego ove godine. Naravno, ono je škola za dalje i više ćemo trenirati za dalje. Tako je, definitivno iskustvo iz ove godine će poslužiti za narednu. I ono što je meni posebno drago, ako se ne varam, na svakom poligonu ste ove godine ostvarili bolje vreme nego pre. Tako je. Znači, svake godine smo bili mnogo bolji, po 20 sekundi, 30 sekundi. Na poligonima koje, recimo, traju 50 sekundi, mi smo bili bolji 5 sekundi. Uglavnom, tu negdje između 15 i 20%, ako gledamo u procentima, smo bolji u odnosu na prošlu godinu. Sad, ima tu stvari koje, ja kažem, nismo imali sreće. Za bolje rezultate ovde jako je bitna sreća kao i u svakom drugom takmičenju. Kao i u svakom sportu. Tako je. Vuče, kaži mi, kakve su korist za jedinicu kao što je žandarmerija i za vas pojedinačno učestvovanje na ovakvom takmičenju? Pa korist je, da kažem, višestruka. Prvo što upoznajemo nove ljude koji rade isti posao kao i mi širom sveta, vidimo neke nove stvari, nove taktike, novu opremu, novo naoružanje, stvari iz ovog takmičenja možemo da kažem i da primenimo u svakodnevnom radu i odnosno ono što smo prolazili najviše kroz treninge možemo da primenimo kasnije u našem radu i svako jedno lepo iskustvo i za nas kao pojedinca i za jedinicu. Vuče, mnogo ti hvala na današnjem vremenu i mnogo sreće u nastavku. Hvala.